Jebe, bukici. A kaže mi, ono Nešović, šta ti je rekao za, za penziju? Pa da mi vadi jedno jajce i da mi mete zvonce i idem u penziju. Šta bre? Da mi vadi jedno jajce. Aha. I mi mete zvonce, kad god idem i ima zvonce. Digi, digi, ja sam penzioner. Svi da znaju da sam ja dobro penzioner, da god idem da mi svira jajce, zvonce. Nemoj da... Čope je den njihova, se ga tero u kurec i njega i bile tamo. Nešovića? Kako si mogu da ga otvoriš? Pa tako lepo, šta? Tako si dobar s njim. Pa kako? Pa dobro je jedno, jebe, da nije valjda oba htio. Ne, jedno. A jedno da ostavim, ja sam neko, a ne da. Koji ti jedne da ostavim? Uslov za penziju, a? Ma, bre. I onda celo selo čovjeka zvoni. Nego da idem celo selo, dingi, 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 bilo gde, u Majdanpek, dingi, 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 dingi. Evo ga ide Buki, dingi, dingi, dingi. A? Bre, što je on lud, evo. Pa šta misliš, bi uradio on to? Pa bi uradio bi dala to. Pa da li uradio neko? Nije uradio niko. Pa što samo tebi, ne ne. Zato što ste prijatelji. Ma jesmo dobri prijatelji. Pa da li prijatelju bi ugradio zvonce? Da, da. Oni go kurac. Bože, bože. To nam nije normalno. Pa da li vredi to? Dođe, evo ga, dođe. Samo čekam, samo čekam, gleda gore, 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 gore. Evo, dođe, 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 dođe. E, Roki. Si čuo Buki šta kao? Ajde, odskači ga. Koji ti je pojao mozak? Samo ti ne pati, mislio šta je svoj. Ja bi nosio tu veliku glavu. Ne, šta ne, treba ne, da ponese? Te darđen. Šta je to? Tetarđen. A to? Pa zašto je to? Šta je? Pa za pranje sudova. A za sudove? Tetarđen? Da. E, nabijem te na tetarđen. A kako ti mu kažeš? Pa isto, jeli, Roki? Pa. Pričao mi malo pre Buki za penziju, za Nešovića. Pa. Pa da li veruješ ti u to? Da ćeo da mu stavi zvono. Aha. A evo, da. Meni je to nekako... Šta? Ajde. Pa nemoguće. Da, nemoguće bre. Znaš koliko njima je ugradio Nešović zvona? Pa i brate, posle toga nema soleracije. Nema. Jebi ga, kad god odeš, da skočiš neki pod, zvoniš kao... ...te udara šalan od 8 kilo. A toga si se ti bojao, no? Ne, da ne. Ne može, preskačeš plotove, bre. Nema tetarđen posle. Nema, celo selo ima da čuje kad njih zapiše. Le. Oni kao crkveni zvoni kao pa možda i moglo bre to da uradi zbog penzije, jebo te, jebo. Pa znam koliko bi mu penzija bila, brate. Mm. A, Buki. O, zeba u štapove sad kako. Ono očekuje udarac i boli da kura. Da, je, stvarno si donao ovo da idem do Feren. Nije sam majke da se dolazi. Dobro bre, da li ti nešto pamtiš u životu, jebeno? Tetarđent. I šta sad? A, kod Nešovića, bato. Na penziju. Jeli pa nisi doneo ovom mom bađu, no, nisi još. Ja. Pa će uzemo sada, kad ne vredi, sad kad ide na ću uzeti. E, ako je sve okej, okay, ja sutru ću odmah ište da. Koje ću djelati da ovo maju? Čekaj, šta bre je bađu da vrlo? Samo neki dokument. Pa da ono mi onda bre. Ne, ovo je drugo nešto. Aha. I bađa posle sa njim ima šta ima. Kad donese ovo... Malo on, malo ti. Da završava posle. Odmah završava posle.
Mislim, ja donesem i ja donesem njemu, kako mi je naređeno. Pa? Pa imam ja nešto, ama prvo ti treba to da daš, a posle ja odmah završavam posle. Odmah. Ne, ne, to što je kazano, to nema. Ko njega on ne voli tako. On što ti je rekao i to završi. Nije koji bi rekao, ama ti ne razumeš mnogo. Samo ti se kurčiš, znaš. Ko se kurčiš? Pa ti. Evo ti pa, treba da... Ima da ti udari šaran, ima da se otkači. Ej, da jedeš ti govna bolje. Ja, bolje ti gledaj tamo šta si pošao, a uvijek baksuzi kad god. Lepo sam rekao, ja na plažu i šta me briga, nemam koji da me tamo... Kako ne? Odmah, još nije udario, odmah da se okači. Kako nimam sramota? Ja nisam rekao ništa. Ne, ti, on njemu. A baš naprotiv neće da se otkači, ja ti kurac. A možda si otkači. Ja, ovo ti kurac. Pa ja imam neki osjećaj. Pa dobro, imaš i osjećaj u duhu. Da, da. Neće da se otkači. Ja, ovo ti kurac. Hoće ribu, ali hoće da se otkači, ja? Da. Mabuki. Pa to nema nigde. A bi da izmaleriš onu moju, verovatno. E, pa ne. To hoće, bre. Takav drugar, ono se teči, kurac. Ako je prva riba za mene, neće teči. A hoće kurac za tebe. Da. Evo ti imaš tako li ti bati. To su džegi ili tako? Nije tačno, je tvoj. Ovaj je na tom koji si moji tako li. Pa imaš i neki. Ne, moji odmaraju. Laže, moji bre, danas laže. Odmaraju. Laže, bre. Ja se to plaćam godinama. Aj, koji si ti čao? Ja kad bi sve tako zaboravio, a ne bi imao ljudi, nisi niste djavio. E, da volite loj. Sve metem na moj. A, bre, od ljupe se jedem ja. Opa! Da, ti ga, Dragan Šinov. Zavuko si ga. Au. Kao Milko Đurovski ti ga zavuko. Pa